svuda gde smo bili, svuda su zadruge. Da li su voćari, pčelari, stočari, svi su udruženi. Sad te zadruge su desetak, 15, 20, 50, 300, zavisi koji je kapacitet tih ljudi koji se bave tim poslom u tom nekom mestu. Kažu da tako bolje plasiraju proizvode, da im je zagarantovana cena, zagarantovano plaćenje, zagarantovan otkup, jer oni ugovore posao, to jest ugovore prodaju robe. Pitali smo i to, baš smo sa voćarima razgovarali o tome, kako to funkcioniše kod njih. Naprimjer, u toj hladnjači gde smo bili je nekih 30-ak zadrugara bilo. U tom objektu rade 4 osobe i 2 čoveka vode sve. Ugovaraju posao, ugovaraju cenu, vreme isporuke i nakon mesec dana njima bude uplaćeno na račun onoliko para koliko svako treba da zaradi, zavisi koji zadrugar koliko je robe imao. Tako da je to kod njih, i svi su nam oni pričali, samo se udružujte, tako ćete moći da radite i da plasirate svoje proizvode i da imate pravu cenu proizvoda. Evo i da vas pitam, recimo, na kraju našeg razgovora, mada se o ovome može pričati jako dugo i opširno, recimo, kvalitet grla, kakav je? Da li se razlikuje, recimo, jer često mi govorimo da i mi raspolažemo dobrim kravama i... Znate kako, kod nas u Srbiji ima dobre genetike. Tamo, koliko sam ja videla na kompjuteru, gde je pokazivala, kompjuter pokazuje koja krava koliko ima mleka. Što može to i kod nas da se uvede, to ništa nije sporno. Mlečnost onih krava tamo je bila, na primjer, manja nego mlečnost mojih krava. Po meni, moja genetika je i moje krave su po kvalitetu i po količini mleka bolje od onih krava tamo. Međutim, ono je velika količina krava, to jest veliki broj krava i onda je sve veliko. Jer kad imate 500 krava i kad imate 50, velika je razlika.